šta se desilo sa sportskom karijerom? Sa sportskom karijerom? Da, znam da si trenirala taekwondo i... Imala sam jako dobre rezultate. Bila sam četverostruka državna prvakinja. Jac! Bila sam u kickboksingu državna prvakinja. Baš sam ono, rasturala sam forme i sve to. Okej, imam nešto za tebe. Ajo, imam dugačke nokte, ovo ne bi funkcioniralo, već sad vidim. Kaj, propastila si mi točku. Da, jesam, zato i ne treniram više da mogu imati dugačke nokte. Spremio sam ti ovo, rukavice sam ti spremio i vreću sam. Uvijek sam bila jača na nogama neg na rukama. Gle ovo, čovječe, vreću sam cijelu do vuka radi tebe, gle ovo. Joj. I mislio sam kako bomo se tukli. Da, ajmo ne stat, ali znači ovo, da, znači ovo slušam. Maknut. Ok, Luka, maki se. Hoćemo opet. Možemo opet, da. Čovječe. I to je to bilo, u principu. Ok, može, bravo, rasturaš. Jej! Umorila sam se, imam 100 kila, zašto mi ovo radite?